ponedeljak smo počeli sa pričom šta su gnjavlutke, odnosno sa pričom šta smo radili prošle godine i sa malim predlogom šta bismo radili ove godine. Deca su nešto malo čula o tome šta su gnjavlutke, kad su nastale, vrlo kratko, evo sa jednom rečenicom, 808. Lion, pominje se tu i ime jedne Francuze i tako dalje. I videli smo malo predlog toga kako bi njihove lutke mogle da izgledaju. Podsjetit ćemo se samo malo toga i vidjet ćemo šta smo eto, radili od ponedeljka do četvrtka. Sad nam je ovo drugarsko veče, mala matura. Mislim da će bude lepo i veselo, jer ćemo da finiširamo ono što smo do sada radili. To su bili predlozi kako bi izgledalo. Sad možemo da vidimo, evo je predlog za scenu, naša je mislim bolja. Evo kako smo počeli u ponedeljak, možeš nema brže, pošto ima sveti više. Malo smo postavku videli, pričali o tome, pa je ovo Mirjana Krvoga. I onda smo krenuli da radimo svi, vidjet ćete, radili smo svi. Svi, ja tu sad nekome možda smetam. Eto, to je već utorak, već se vide glave, tela, već možda. Evo, zadovoljna je Mirjana, vrlo, vašim radom. Evo, idu sad tu predlozi razni, hoćemo ovako ili onako, idemo dalje. Pa neki su bili malo zamišljeni, kako sad dalje. E, onda je tu da Mirjana stvar je rešena, mame su tu da pomognu. Da, mame su pomagale. Ako možeš da spustiš, mislim da se baka vidi na jednoj. Dobro. Idemo dalje. Sigurno, sigurno se vidi. A možda nekde gledeći, šta? E, tu se sad vidim samo ja, ali s druge strane je Bilja Marinkov iz Labija Sport Plus, evo nas dve. Mi smo se trudile oko ove pozorišne male scene. Nadam se da će deca iskoristiti ovu našu scenu. I to je, eto, bio sasvim mali, kratak pregled onoga što smo radili. E sad, će Mirjana sa decom, ono što je predložila, da mi vidimo sad sve ove, da vidimo decu i da vidimo ovaj plus. Evo ovako, pošto ja nisam imala prilike sada da vidim lutke kako izgledaju na samom kraju, kad su skroz gotove, neke sam videla, neke nisam, a i vi svi da vidite šta su drugi radili, a imamo i ovdje neke gledalce pa i oni da vide šta su radili. Predlažem da napravim jednu reviju lutaka, baš. A kako ćemo što da napravimo? Svaka lutka napravi jedan lepo ovako krug, kao manekeni što rade, da je lepo vidimo. Jel dogovoreno? James Bond, bravo! Mnogo je lepa. Bravo, sledeći. Ovo je čuljak. Bravo. Sledeći. Ja sam mačak u čizmama. Bravo. Dečica. Bravo. Ajde. Zeka, plavi zek. Jel plavi zek? Jeste, bravo. Zvali? Tako. Princeza. Bravo. Zvali? Hoćeš da prožeteš tvoj zek? Ja ću na kraj. Dobro. Zvali? Gospodin. Gospodin. Mini. Bravo. Maca. Maca. I neka pink maca. Pink maca. Mica maca. Bravo. Mini maca. Bravo. Mišica. Bravo. Gledeći. Devojka. Ajde. Ko je na redu? Ajde. O, kako je. Bemče. Bravo.
Kreni ga da ga vidimo. Bravo! Ajmo. General Zak. Bravo. Imamo ovdje još jednu. Marcu. Mača kočezu. I druge priče i hoćeš ti. Ti su prošli. Čekaj da vidimo samo ovu. Na toku sam. Bravo.